I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati zapravo šta je majnovanje, zbog čega je Bitcoin porastao gde jeste, verujem ne, danas je na 3000 dolara i nikada nije bio na tolikoj cifri, ne verujem da će ikada biti, da li je ovaj vrh Bitcoina i zbog čega je Bitcoin zapravo toliko porastao i zbog čega ljudi daju Bitcoin i plaću toliko naše mine rigove. Stay tuned. Verujem li ne, pre nekoliko dana se desio vrhunac Bitcoina. Prešao je cifru od 3000 dolara za jedan Bitcoin. Ali, pre samo mesec dana bio je na cifri od 2000 dolara i na toj cifri nikada nije bio. Onda je za mesec dana on porastao na 3000 dolara. Čemu se zapravo to krije? Šta se krije? Zbog čega je taj Bitcoin porastao? Ali pre svega, hajde vam objasniti zapravo šta je minor. Minor je da vi svoj računar, odnosno svoju snagu grafičkih kartica, odnosno tih procesora u grafičkih kartici, pozajmljujete nekom da on nešto radi. Šta on to radi da bi mogao on toliko više da plati nego što je plaćao do sada? I zbog čega mu trebaju i kome sve to trebaju? Znači vi uzmete svoj mining rig, date nekom tamo navodno, nigde se na svetu ne može naći kome ide taj mining rig i kome ide ta snaga tih računara svih na svetu. I kada mu vi date rig, on može sa tim računarom da radi šta hoće. Ok, pričali smo u jednom klipu kako hakovati Facebook, Instagram i rekao sam nikako. Ali zapravo, evo reći ću sad da može, na način poput tih mining rigova. Zamislite da unajmite hiljade računara i oni će nešto da kopiju za vas. Tipa možete da pustite bota da tačno određeno Facebook profilu, kako Instagram ili Facebook i naći, eto, tu idu možda ti mining rigovi. Možda i ti mining rigovi idu u NSA, ali jedno sigurno znamo, Bitcoin je na vrhuncu, preko 3000 dolara je i u koje god svrhe da se koristi u nešto fenomenalno, verovatno. E sada, da li se koristi u nešto dobrobitno? Pa da se koristi, znate svi kako, čim nešto lepo radimo, odmah svi političari tipa drže kameru, imaju kamere za sebe i odmah priču šta su dobro radili. Tako, verovatno nije u dobre svrhe. Ali u loše svrhe 95% da jeste. Ali u koje loše svrhe? Mi zapravo ne znamo koje loše svrhe. Može biti u loše svrhe tipa kopanje, kao što sam rekao, Facebook, Instagram account, ali to je malo. Zbog čega bi mi to kopali? Osim ako nije stvarno neka ogromna ličnost u pitanju. Možda za obradu nekih silnih podataka. I zamislite sada da se 3 puta više plate. Znači oni će morati imati jedno 5 do 6 puta više koriste od toga što rade, čim mogu da plate 2 do 3 puta više. Kapirate, nešto se zapravo dešava u svetu čime je Bitcoin toliko porastao. I sada će pitati zašto račke ne majne. Prvo ne majne zato što imam para da kupi rig. A drugo, nikada ne bih majnao jer ne znam gdje će ići taj moj rig i ne želim da učestvujem. A verujem na čepa. Čepo, želiš da učestvuješ? U nekoj prevari. Ne, eto, ne želi li čepa da učestvuje u nekoj prevari da na kraju budemo bad boys, odnosno loši momci da smo dali rigove nekom. Ali sad će svi da kažete, ej Račke, tebi sa, ti samo ljubomora, zato što drugi može da zarada, ti ne. Pa nisam ljubomora, jednostavno ne želim svoj računar da dam u neke svrhe gde zapravo ne znam ni koje su te svrhe. Tako da, Bitcoin je na vrhuncu, znate šta je mining, šta možemo očekujemo i zašto se koriste te računari, niko živi ne zna. Ali ja vam sigurno mogu reći da se koriste za nešto neverovatno, zato što je ta cena skočila 2 do 3 puta u zadnjih pola godina. I sada, ko zna šta radi? A mi znamo šta radimo, vidimo se na nekom narednom klipu. Ćao!